I pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksa. Danas ćemo igrati drugu epizodu Minecraft preživljavanja sa Ognjenom. Ćao. Sa kanala Magične Dece. Dobro, znamo već. Bilo je već u tako dugim epizodama. Ali, vrata. Ej! Provalio si moj sad. Ej! Brš. Evo sad ću da zakratim. Ugalj kod mene ekstra. Da, i ovdje ću zapatramo rupu. Da napravimo ovo će sebi da stavimo ovdje. Izvinite, čekaj, halo. Mama. A mama čeka. Majka, na šta? Prvo stavi stvari u kovčeg. Hoću. U tvoji. Da, sad. On mora da ide. Ja ću da nastavim da igram. Nemoj u meni. Nemoj meni. Ostavi stvari u kovčeg. Nemoj meni to kući se. Neću. Bacio sam. Ćao. Ćao, Ogi. Evo. I evo ga ljudi, krećemo. Moj drugi nažalost otišao, Ognjen. Još je ostao u svetu, tako da... O, ima uglja. Nemojte ovo da mu kažete. Tako ja. Ako, sad ću ja da... Inače, ljudi, da, moj drug nije ostavio stvari. Ubit ću ga. Uvidio mu mora, sačekaj.